mi ćemo da isečemo iz Sigma Coaching Cola ovo što si sada pričao i od toga da napravimo video sa vizualizacijama. Da, napravit ćemo video koji će da bude pitch video. I energija sa kojom si došao je bila potpuno autentična, zato što nisam ti rekao, e, ovo će biti reklama za tebe, pa ti da kreneš da glumataš. Energija sa kojom si sada došao je bukvalno ultimativna winner energija za svaki sales call koji može da imaš. Ja kada kreiram, na primjer, strukturu kampanje za ozbiljnog klijenta, ja ne mogu da mu prezentujem celu kampanju, jer je to projekat koji pre to on treba da plati, ono, ne znam, 7000 evra. Prosto nije moguće da to izvedem. Ali, ono što mogu da uradim je da kreiram neku vrstu case studija toga kako je to izgledalo u prošlosti sa drugim klijentima i da im detaljno opišem kako će izgledati saradnja sa tobom, šta će oni tačno dobiti, na koji način to utiče na njihovo poslovanje i onda da gradimo, znači kako bi to trebalo, šta je tebi moja preporuka, vrlo konkretno ću ti preporuku dati. Kao što Stefan Momčilović sada radi, kako se zove, piše skriptu za video u kom će objasniti čime se bavi. Isto tako bi trebalo i ti da napišeš skriptu o tome kako bi izgledala jedna saradnja sa tobom. I nemoj da se ograničavaš mentalno na to, na primjer, ja ne znam ovo da uradim. Ako ne znaš nešto da uradiš, naći ćeš nekoga ko to ume da uradi. Na primjer, lupam sad, ti nudiš tamo neke sajtove ludačke i databaze i u pozonu si, pa da, li, kako ja da stavim to da nudim, a ne mogu da to ponudim. Da, ali imaš Sigmu, ponedeljak, sreda, petak, u ponedeljak dođeš i u pozonu si, Gladoviću, reci mi, brate, imam neki projekat ili mi napišeš u DM na Discordu, mada to nisam skroz ažuran, ali uzmeš, kontaktiraš me, u pozonu si, imam ozbiljnog klijenta koji je zapravo zainteresovan za saradnju, ali, brate, imam neke requirements sa njihove strane koje ne mogu da ispunim sam, ili imaš nekog da mi preporučiš? Da. Tako da nemoj mentalno da se ograničavaš samo na stvari koje znaš, nemoj da ti to bude zamka, ne moraš da znaš sve, možeš da budeš ti taj koji povezuje ljude. I napiši skript u toga na koji način, znači ti poznaješ, ta skripta će biti tvoje zlato. Ta skripta će biti u stvari ultimativno ono što će tebi da jebeno omogući najviše klijenata od svih u grupi, ja mislim, zato što imaš znanje konkretno vrlo, jer ti možeš da prepoznaš gde su mane u njihovom poslovanju i na koji način možeš da mi doprineseš njihovom poslovanju. Ti znaš, na primjer, da ta pumpa prska pod najvećim pritiskom u fazonu 10 puta većim nego jedna do sada i taj klijent ne zna kako da iskomunicira da je baš ta pumpa jebeno najbolja na svetu i ti mu kažeš, e, ali ja umem da to iskomuniciram, a znam da im, možeš da, ti kao neko ko poznaje tu industriju možda pretpostaviš da je on u kurcu podom toga kako onda iskomunicira to da njegova pumpa pumpa pod 10 kilopaskala, a sve ostale su na 1 kilopaskal ili šta god. Znači ti si taj koji poznaje tu industriju najbolje. Napiši skriptu, ajde ovako, da usporimo tu proceduru i da konkretizujemo to, kako se zove, da imaš ono action plan, da nema proseravanje, nego baš action plan. Ovako, ja imam trenutno za svoju korporaciju, koja mi je glavni klijent, stalno imam promociju oblasti o kojima nemam ništa pojma, i formirao sam već sad neki sistem otprilike kako to funkcioniše. Stalno me pitaju da li možemo da dobijemo demo video, tutorial video, demo video, demo video za proizvode koje njihovi developeri, na primjer, developuju. I stalno mi traže ta, kidalica. Svaki put na kolu mi stigne hrana. Odlično. Odlično. Hvala. I po kiši, evo te. Da, i po kiši. Znači, daj da, brate, uzmemo, kako se zove, da napišeš, ja svim tim ljudima kažem ovako, treba mi od vas skripta koja ima strukturu sledeću. Intro, paragraf 1 koji opisuje globalno šta je tvoj proizvod i šta radi.
I onda možeš da ideš u technical details, možeš da istražuješ u sledećih recimo dve, tri strane šta ti sve tačno nudiš i šta ti sve tačno radiš. To jest šta tvoj proizvod ima cilj da postigne. Dakle, šta hoće od tebe? S obzirom da ti možda još uvek ne znaš tačno šta bih hteo da im ponudiš, ja bih voleo da tvoja struktura, te skripte za početak, ne moramo da je napravimo sad da bude, ne moram, mi ćemo proizvod kreirati tako da ga prilagodimo onome što ti vidiš kao manu na tržištu. Da li kapiraš što ću da kažem? Znači, dobro, da. Mi ćemo krenuti od da toga... Da se jednostavno uguram, jel, na tržištu. Da, a, znači, mi ćemo izabrati proizvod kojim ćeš ti moći da uđeš tamo gde njih boli. Znači, moći ćeš sa tim proizvodom da se uvučeš, ali samo ti, znači, akcioni plan bi bio sledeći. Da napišeš konkretno na koji način ti smatraš da bi mogao da pomogneš toj industriji. Znači, gde su sve mane, gde oni imaju te probleme. Znači, definiši, evo ovako, definiši njihove najveće probleme. Kako znaš i umeš? Ne mora to da bude savršeno. Nemoj sebi da daješ neku mentalnu pizdariju da to bude savršeno. Nego, definiši na koje probleme oni nailaze najčešće. Šta kada bi rešio, njima najviše pomaže? Koji problem kada ti rešiš njima najviše pomaže? I napiši neki referat, da kažemo esej na temu toga, šta, koji problem, znači definiši problem koji kada rešiš njima puno pomaže. Da li kapiraš što ću da kažem? Pa da, ali mislim tu mora da se uloži dosta premišljanja i vremena. A gle ovo. Mislim, ne kažem da neću, naravno hoću, nego znaš. To ti je, ali gle ovo, ti onda sa tim izlaziš pred 200 klijenata koje su na tom tržištu, da li kapiraš? Uh-huh. Evo recimo šta mi prvo pada na pamet, ovaj, baš što bi moglo da se obradi tu, ovaj, sve te firme, jel? Aj sad ne znam za pumpe i mlaznice konkretno, ali svi oni hoće da prodaju te stvari, jel? I onda nekako uvek gledaju, mislim, da se dodvoravaju firmama, izvođačkim i kome već, koji bi to uzimali, jel, na veliko i da jednostavno prodaju ovaj proizvod kao bilo što drugo, znaš. Ali niko, bar u mom slučaju, niko nije se toliko okrenuo i prilagodio samim projektantima. Jer oni su ti koji, jel, u firmama svi tim biraju te proizvode i onda se dalje plasiraju i nekako, kako ti kažem, to je jedan deo koji utiče na taj izbor, bez obzira na cenu. Naravno će cena biti presudna, ali recimo ako ne možeš tad da uzmeš tu pumpu, mlaznicu, šta god, taj projektant je onaj koji će ići na internet da googla, da traži neku alternativu, znaš. E, ja bi se možda to uhvatio malo kao neku zamku da stavim, razumeš, koji stvarno nigde nisam primetio na drugim sajtovima, a bilo bi dobro jednostavno da postoji jedan odeljak na tom sajtu koji bi se konkretno, znaš, okrenuo ka tim projektantima, razumeš, da njima olakša posao, da oni to vide i kaže, aha, vidiš, ovo je malo, jer misli i na nas, jel? E sad stvar u tome što, jel, projektanti nikad nisu broj jedan, kako kažem, ovaj, ono, nisu kupac jednostavno, znaš. Niko nema u glavi njih, nego ima ove koji imaju pare koji će da kupe svu to opremu. Ali ja recimo iz ugla jednog bivšeg projektanta imam jednostavno njegovo iskustvo, znaš, i znam kako je to kad ti dođeš pa kopaš po tom sajtu, znaš. Tu je ono gde bi ja mogao da izmuzem, jel, nešto za taj esej, jednostavno dalje za taj posao, znaš. Isto kao što smo pričali, ne znam, za onaj kafić. Ti dođeš i smaraš ovu, kako se zove, vlasnicu da vidiš njene probleme. A ovde već imam bar negde, znaš, u glavi šta su problemi, eto ti konkretno projektanata. Šta su problemi sa dobavljača i ostalo, to već ne znam, to je sad već neka priča, znaš, druga. A do njih i teže doći. Eto, čisto razumeš da nešto šta mogu da, za šta mogu da se uhvatim ovako u početku. Goras. To je to. Gle sada, zašto sam te pustio da kažeš sve, nisam hteo reč jednu da kažem. Ovaj audio snippet, ovih 60 sekundi koliko si ti sada pričao, to je sve što ti treba. To je sve. Da, a, gle ovo, samo to treba nekako konkretizovati. Da. Gledaj ovo, mi kada budemo kreirali sajt, molim te ovo sebi zapiši negde, mi kada budemo kreirali sajt,
mi ćemo da isečemo iz Sigma Coaching Kola ovo što si sada pričao i od toga da napravimo video sa vizualizacijama, kao što ćemo Stefanu napraviti video. Da, napravit ćemo video koji će da bude pitch video. I energija sa kojom si došao je bila potpuno autentična, zato što nisam ti rekao, e, ovo će biti reklama za tebe, pa ti da kreneš da glumataš. Energija sa kojom si sada došao je bukvalno ultimativna winner energija za svaki sales call koji može da imaš. Jer ti si sada rekao sve, potpuno si pokazao razumevanje i rekao si ono što mi se najviše dopalo za ove dobavljače ili ove koji imaju para, ja nemam pojma. Da, da. To, taj deo gde si rekao ja za njih to sve bla bla, to nemam pojma, ali kao za ovo znam jer sam ja bio među njima. Ta rečenica, da, to ti to, je ultimativni comfort builder. Ultimativni comfort builder. Zato što ti si time iskomunicirao, reći ću ti šta ne znam. Jer kada ti kažem šta ne znam, mnogo ćeš mi više verovati kada ti kažem da znam nešto. Jer ako znam sve, onda sam fake, onda sam bullshit, onda lažem. Tako da ovu rečenicu sam bukvalno, ovo, molim te negde zapiši samo note, Cima i Gladovića, da izvuče ovo kada budemo finalizirali skriptu, sajt i sva ostala sranja, jer ovo, to ćemo sve finalizirati, treba nam vremena za ta sranja, ali suštinski ovo je nešto što, ovo je ključ, ovo je najbolji sales call koji sam u životu čuo, jer ti si tačno rekao nešto što, mi sad moramo da nađemo market fit da ti ideš na te projektante i da vidiš da se nađe neka ta komunikacija između ovih prodavaca. Ajde samo još jednu stvar, aha, kad završiš, da. Reci. Pa, šta mi je palo na pamet? Znači, ko su ti projektanti? To su ljudi koji su završili, recimo, moj faks, koji su, recimo, slali na InfoStud ili gde već, znaš, ovaj, CV-eve i zaposlili su nekim kompanijama. I sad šta je fora? Te kompanije su, jel, zatvoreni sistemi i svi oni funkcionišu na svoj način, a to su ti ljudi koji su ovi što sam ispomenuo, kojima treba ta pomoć, da kažeš, jel? I sad, kako ja da dođem do njih? Mislio sam da odem na LinkedIn i onda nekako preko njega da krenem da kopam, da kontaktiram ih, ono, DM ili šta god, zato što imam dosta kontakta i sa faksa i ovako što sam ih dodavao, znaš, ono što sam iskakao, delalo je zanimljivo. Tu sam mislio ja da kontaktiram ljude, da, znači tu imam isto posla da smislim te poruke i to šta već kako da ih kontaktiram. Jer ono, bukvalno kažem mu, brate, šta su tvoji problemi kada pokušavaš da usvojiš pumpu ili nešto, znaš, na koje sajtove ideš, šta bi ti tu, znaš, dodao. I sve je to super. A sad kako samo to predočiti i kako to da pokušam da sklopim u neki proizvod koji ću da prodam firmi nekoj. To mi je jedino problem, znaš. To sve što se tiče iskustva, to je okej, okay, ali sad ovaj drugi deo, to je ono ništa, što me najviše jebe. Ništa, ne, gledaj. Nemoj ništa da brineš. To će da urade ljudi koji se time bave. Mi smo tu, ti kao neko ko je recimo se edukovao na nekom nivou povodom web dizajna, ti ili, na primjer, ti imaš sad, na primjer, akses tome da, gledaj kako ja razmišljam o tim stvarima. Ti imaš akses čoveku koji se bavi time. To sam ja. Znači imaš akses njemu. To znači da ti suštinski za dovoljno para imaš akses meni, mom radu i svom mom znanju i mojim svim kontaktima. Jer ti ako meni izađeš sa ponudom koja meni odgovara, ja ću biti tvoj radnik. Ti imaš akses svim developerima sveta. Ono što ti je potrebno je ideja, a ti ideju već imaš. Ono što je potrebno je ideja, jer ti ćeš da naplatiš premium za svoju ideju. Ti si našo ludački, potpuno manijakalno dobar market fit, ono u fazonu jebene pumpe, brate. Niko nije pomislio na to iz te perspektive. Ti dolaziš, brate, na zadnje vrate i u fazonu si bum, imam rešenje za sve vaše probleme koje ste ikada, ono. Znači, zašto užasno je specifično.
užasno je specifično, jer svako od njih kada čuje to, makar će ti dati šansu da te čuje, brate, jebote, ovo je toliko specifično, nikad u životu mi niko nije ponudio ovo neko ko se radi web dizajnom, kao, e, čao, ja sam u niši jebenih pumpi, ali ne pumpi, nego konkretno stranica na prodajnim sajtovima, stranica za projektante. Znači, ja ću da ti za tvoj web sajt, ne uradim sajt, nego ću ti uraditi stranicu koja će ti omogućiti da komuniciraš bolje sa projektantima koji su zapravo oni koji imaju dodir sa tvojim proizvodom. Da, da, to je to, da. To znači, je to. I sad, naravno, postoje i primjeri to što već postoji, znaš, tako da nije ono da je nešto sad, da sam izmislio toplu vodu, naravno, da. Ali to najviše stvarno koristi ljudima, recimo ja znam baš jednog dobavljača, Astropool se zove, oni su imali jako dobar, kako se zove, web aplikaciju, ne znam kako se to sad tačno zove, baš za odabir tih pumpi i stvarno je bilo savršeno izbaciti sve moguće dijagrame, ne znam, ove rendere što smo pominjali, može da skineš i CAD crte, znači stvarno ono, obožavao sam kad tu radim jer stvarno sve što mi treba za projekat uzmem, poskidam u folder, brate, i rokam samo. Da. A onda odem kod nekog drugog proizvođača, ne znam, italijanski neki, lupam, Aquasource ili nešto, i brate, na šta moram da radim? Moram da nađem na njihovom sajtu crtež, pa da onda googlam jedno sat vremena PNG tu DVG, brate, pa onda to skinem u CAD, pa onda moram tamo da brišem sav onaj kao noise, brate, i sranja, da bi napravio jebeni blok koji bi mogo da ubacim u crtež za projekat. Znači, koji je to posao, brate? A vamo imaš to gotovo, razumeš? Odmah skineš fajl i eto ti ga. I cepaš dalje. I eto, to je znači ono, jedna stvari koja bi mogla stvarno da znači ljudima, znaš. Ne mnogo, nego stvarno, ono, neophodno je jednostavno. Ti imaš ceo, mi imamo voiceover za tvoju reklamu, to znaš. Ozbiljno, ne šalim se uopšte. Najozbiljnije ti kažem, ti imaš voiceover za reklamu, bez ikakve zajebancije. Znači, ti si sad celu problematiku, znači, samo ćemo iseći moj deo, ostavit ćemo tvoj palac, to je to. Veruj mi, imamo reklamu za tebe. Veruj mi, imamo video sa kojim ćeš izaći na tržište da se useru svi u gaće. Veruj mi, samo nam treba vremena da uradimo to.